Moja stoka nema mane, sve to zbog dobre hrane, prirast bolji nego lane, zbog izbora stočne hrane. Toliko mi dobro ide, po selu se svi pitaju, kada stoku moju vide, koju njima hranu daju. Hrana produkt hrana, hrana je bez mana, jedu jedu svakog dana, samo produkt hrana. Fabrika stočne hrane, hrana produkt. Salaš Noćeski, Stojana Čupića bez broja. 022 65 00 27. Hrana produkt, hrana produkt.